U poređenju sa istim periodom u 2021. godini spoljnotrgovinska razmena veća je za 32,3%, istakla je Maja Marković, direktorka Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Kruševac. Privreda Rasinskog okruga posluje veoma stabilno uprkos izazovima u poslovanju, a to nam pokazuju i statistički podaci i industrijska proizvodnja i spoljnotrgovinska razmena su povećane za prvih 5 meseci ove godine u odnosu na isti period prethodne. I industrijska proizvodnja je povećena za 10,4%, a spoljnotrgovinska razmena Rasinskog okruga za 32,3% i iznosi 362 miliona evra. I uvoz i izvoz su povećani. Izvoz je povećan za 35,3%, a uvoz za 29,1% u odnosu na isti period prethodne godine. I u Rasinskom okrugu nam je ostvaren suficit za prvih 5 meseci u iznosu od 22,7 miliona evra i izvoz je pokriven uvozom 113,4%. Ako posmatramo spoljnotrgovinsku razmenu Rasinskog okruga od 2012. godine, mi imamo jedan kontinuirani trend rasta i za prvih 5 meseci ono je gotovo 4 puta veće u odnosu na 2012. godinu. U spoljnotrgovinskoj razmeni za period januar-maj 2022. godine najveće učešće imaju privredna društva iz Kruševca, koje su izvezla robu u iznosu od 141 miliona evra i u odnosu na isti period 2021. godine izvoz kompanije iz Kruševca je povećan za 41%. Na drugom mestu u izvozu okruga učestvuju privredna društva iz Trstenika, koja su izvezla robu u vrednosti od 24,1 milijona evra, gde je zabeležen rast od 26,2% u odnosu na 5 meseci 2021. godine.